Ako mi pitate zašto vam priređujem žutu boju pored ove grdne žutice u Srbiji, odgovor je iz prostog razloga, zato što me mnogi optužuju da radim za vladu, da sam neki žutač, pa evo vam, da uživate malo u žutoj boji, eto ima malo i zelene sa strane. Danas je Miloš Aligrudić, to je onaj trut iz Demokratske stranke Srbije koji zadnjih jedno 20 godina sedi u skupštini na Narodnoj grbači, optužio Dveri, o kojima nemam neko specijalno mišljenje, da rade za Tadića. Možeš misliti. Sramno je da je Demokratska stranka Srbije izašla na ove izbore sa onim idiotskim idejama o nekim različitima, o nekim glupostima, bez ikakvog plana i programa, sa istom ekipom neznalica koji zadnjih 12-13 godina šuruju sa tom Demokratskom strankom i dok su na vlasti i dok su u opoziciji, i pored svega ne primećuje Aligrudić tad krađu, nego optužuje Dveri da eto rade za vlast protiv Demokratske stranke Srbije. Demokratska stranka Srbije, da li radio neko za njih ili radio protiv njih, oni će da imaju uvek 6-7% idolopoklonika Vojislava Koštunice i to je to. Znači oni su tu da smetaju, da uzimaju kao vlast. Ako mogu, ako ne mogu da sede u opoziciji, da izigravaju konstruktivnu opoziciju, da ne pričaju šta hoće, da ne pričaju šta neće, nit smrde, nit mirišu, to je cela politika Demokratske stranke Srbije. I evo sada se oni žale da im eto kao neko još uzima procente. Zadnjih nekoliko dana čitam da su Dveri uzele glasove Srpskoj radikalnoj stranci. Srpska radikalna stranka je sve što je mogla da oduzme sebi oduzela. Cela kampanja, kao što sam rekao pre nekoliko dana, se svela na to da pljuju Nikolića i da podržavaju Šešelja. E, ako hoćete da vodite državu sa tom kampanjom, onda i treba da padnete ispod cenzusa i Srpska radikalna stranka i nije bolje zaslužila nego da visi ispod cenzusa. I iskreno se nadam da nikada neće više ni da pređe cenzus, zato što će ljudi da razmišljaju o nekim opcijama koje će možda da im ponude neko rešenje, a Srpska radikalna stranka uz Demokratsku stranku Srbije se pokazala da nije sposobna ni za kakvo rešenje, sem, Bože zdravlja, da se prebace preko cenzusa i da guzičare u toj skupštini o državnom trošku. Jedan komentar oko Dveri. Ovih zadnjih dana sajt Vaseljenske televizije izgleda onako kako izgleda, to je delo je kao i ogledalo sajta Dveri Srpske, znači dosta članaka se prenosi sa sajta Dveri. Ne vidim u tome ništa loše, ne vidim u tome ništa dobro. Ono što meni smeta kod Dverija, naravno sad ćete da kažete da sam ja žutač i tako to, ko bude to rekao bit će banovan da ostavlja bilo kakve komentare. Problem kod Dveri je što ne promovišu pozitivne stvari, nego stalno kao ukazuju na negativne stvari. Opet kukumavču od cenzure, pošto njima valjda dok se ne pojave na nacionalnoj frekvenciji sve se drugo ne smatra nikakvim medijskim radom. Umjesto da se malo angažuju, da pohvale medije koji im pružaju prostor medijski, oni i dalje koriste svoje vreme da pljuju po ovima koji ih ne poštuju, koji im ne daju prostor i da se žale na cenzuru. Kako će neko ko daje medijski prostor Dverima imati o njima lepo mišljenje kada ih te Dveri jednom rečju ne pohvale za ono što rade? Posredno ili neposredno, uopšte nije bitno. Znači, cela priča Dveri, opet medijska blokada, opet medijska cenzura. Kako se osjećaju oni koji prenose saopštenja Dveri? Ako neko prenose saopštenja Dveri, ako im neko daje medijski prostor, a Dveri kažu da su cenzurisane, šta sprečava te sajtove ili te medijske kuće da ih totalno sklone sa programa i da kažu, pa dobro, kad kažete da ste cenzurisani, evo da vas cenzurišam, pa više nećete ništa živo da objavite. To je poruka Dverima. Recite nešto pozitivno, pohvalite nekoga. Znamo za RTS, znamo za B92, znamo za sve ostale kuće. Ne morate da nam ponavljate kao i ove babe iz DS-a, iz DSS-a, srpskih radikala, jednu te istu negativnu priču. Dajte nešto pozitivno da ljudi pogledaju, dajte nešto pozitivno da ljudi čuju. Dosta bre kukumavkanja. I vi, i radikali, i Demokratska stranka Srbije. Pa, znate šta, sa vama ili bez vas.